Aleksandra Vučića? Nema. Mislim da je veoma neodgovorno da mi saznajemo iz medija o Aleksandru Vučiću. Najsramotniji, najbezobrazniji potez koji može da napravi bilo koji politički aktor. Ovo se nikada nigde u svetu nije dogodilo. Jer njemu samo bila bitna i dan danas sopstvena guzica i sopstvena fotelja i ništa drugo sem toga. Više nisam član SNS-a. Svi su naši funkcioneri povukli se sa svojih funkcija. Kad proste neurotični, ili se upristojite ili napustite prostoriju. Ja sam pozvala sve vas da budete pribrani. Porodica moli sve koji imaju bilo kakvu informaciju o njemu da to jave najbližoj policijskoj stanici. Više je verzija, pretpostavke. To jutro su ga vidjeli da je prošao biciklom. Ja to ne znam, pričaju. Pa što pričaju? Pričali se da su ga viđali nekde u to Dragočanici. Nikakav čovjek, nasilni. Viđen je zadnji put u Golubinci oko 17 časova. Kad viđen je veli između Stare Pazove, sad ne znam kada je to bilo tačno. Pa kad je mjesto? Kad mogu papira da sredim da odem i ja za Australiju. Šta će da jede? Gde da živi? To nije bitno. Iskušavate i mene da ja... Znaš, to je čovjek srbinska majka. To ja govorim pošteno i neka i on zna i mene to štima. Znaš, nema tu ništa. Ja sam pijan. Narod kaže, on je u inostranstvo. Međunarodne vode. Provukao kroz međunarodne vode i vrlo vjerovatno da se skrasuje jedno od država. Ne me čudilo da bude Sjeverna Koreja. Nekoliko sati potrage po indonežanskim vodama nije dalo nikakvih rezultata, saopštili su zvaničnici u Džakarti. Istraga se nastavlja, a danas je o ovom slučaju govorio i ministar unutrašnjih poslova. Pre toga je prethodila jedna porodična svađa u njegovom domaćinstvu i možda i ta svađa bila, da kažemo, okidač da krene. Meni je Aleksandar napisao na papiru na šta je spreman. Budući da je pod jakom antidepresivnom terapijom koju ne prima već danima, postoji mogućnost napada i neartikulisanog ponašanja. Viđen je te iste večeri oko 21 čas u Banatskom Novom Selu, a nešto kasnije i pored puta kako pešači prema Pančevu. I od tada mu se gubi svaki trag. Šta je to da?